Iskreno da vam kažem, mi uopšte nismo razmišljali o Brehtu. Ja nekako čini mi se da nikad još nisam vidio na sceni recept po kojem se igra Breht. To mislim da je to nekako individualno viđenje i reditelja i ansambla koji gradi. Sve to nešto što mi u teoriji znamo, šta su elementi te brehtovske igre i to se negdje pokušava primijeniti. Da li smo u tome uspješni? Sad ja bih volio da nam neko ko je zaista stručnjak u tome kaže da ovdje ste fulili, ovo vam je dobro ili ste totalno zglajzali. Uglavnom, Paolo nam je na početku samog rada rekao nećemo se opterećivati Brehtom. Imat ćete songove. Pokušat ćemo da ispričamo priču što je nekako kvalitetnije, ljepše, moguće da to što mi odigramo dođe do ljudi i da nekako što je smisao te predstave i poenta da to iznesemo.